Ti kažeš, eto, kuma je to ozbiljno shvatila, ti opet kažeš da si se šalila. Ma naravno da sam se našalila, Bože me sačuva, i da ću tražiti od Goci Ranka da dignu kredit, tačnije od njenog muža da digne kredit da bi meni slao giftove, majko moja. Prvo ovako, ona želi verovatno na svaki mogući način da uđe u elitu. To je verovatno glavni i osnovni cilj, kao što je pokušavala i, ja mislim, u prošlu sezonu da uđe na konto nekih drugih ljudi. Stvarno, na osnovu mene neće uspjeti, jer sam naziv kaže elita. Sorry. Hvala ti. Misliš da je Goca možda ljubomorna što te Ranko previše giftao? Da nije ona to shvatila nekako drugačije? Nema, nije. Ne, nego sam se ja našalila. Sa njima čovjek očigledno ne može ni da se našali, niti da tera cirkus. Ko mene poznaje, zna i da se ja našalim nekada na svoj račun i da se posprdam i na neke svoje stvari koje sam možda uradila nekada, izblamirala se ili imala neki lapsus. Tako da sa njima čovjek ne može ni da se našali. Oni to shvataju bukvalno, niti je meni ko šta slao nešto tu pretarano, niti sam ja kome tražila da stvarno diže kredit. To uopšte nije bio takav kontekst, nego je ona to izvukla u svoju korist, kažem. Glavni i osnovni cilj jeste, tačnije jedini cilj jeste elita, ali preko mene zaista neće uspjeti da uđu tamo. Mislim, ovo je sprdačina. Koliko su oni tebi novca u tim giftovima poslali? Pa to je, pa možda, ja ne znam, ni 500 dinara, nemojte me zezati, pa to nije ništa. Koliko vredi ta ruža, ako već pričamo o tim? Koliko vredi, nije ni dinar, ja mislim. Pa nije ni dinar, verujte mi, ljudi. To znači, to je takva šala i to je bilo takvo zezanje. Ja nisam ni prva spomenula taj kredit uopšte. Znači, to su spomenuli ljudi, a, digo Ranko kredit, pa se upisao dobro, kao ali pazi sve da si to tražila. Mislim, da si rekla tako. Ja mislim da niko ne bi trebalo te shvati za ozbiljno i da niko ne pomisle stvarno da neko želi da neko zbog giftanja na TikToku ode u banku, ponese zahtev za potrošački kredit. Mislim, pa to je stvarno budalaština. Nekim... Prvo, ko pomisli da bi ja tako nešto, ja sam i tekako svesna da sam propraćena medijski, jer sam bila u realitiju, jer sam pobjednica realitija, jer sam dosta tu dugo. Tako da prvo i osnovno takvu neku stvar, iako bih možda tražila nekome, a ne bih nikada tražila, pa ne bih rekla na live-u, digni kredit da mi pošalje gift. A jeste vi kumi Goci uzvraćali te giftove? Jeste kumi Goci uzvraćali te giftove? Znam da to valjda funkcioniše na principu giftate vi nju, gifta ona vas. Možda se ona zato uvrijedila ovako? Pa da, pa jesam, kako nisam. Pa baš sinoć ona me žena pljuje, ja je šaljem giftić. Ja si poslala više nego ona? A ne znam, stvarno ne gledam to jer ja nisam neko ko je materijalista, niti se bavim takvim stvarima da gledam koliko sam njoj poslala. Ja sam rekla, ona je meni bila komedija sama po sebi. Eto. Tako da, rekla sam, njen glavni je cilj elita i pokušava preko mene da uđe u elitu. Da napravi neku priču. Da napravi neku priču, pa mislim, što da ne. Ona sada dođe i da prospe neku priču tamo. Ja sam Aleksandri dala ovo, ono, prvo, niko njoj ništa nije tražio. Drugo, nisam znala da žena postoji. Znači, okej, znala sam da postoji neka kuma Goca dok sam bila u realitiju, ali... Niti sam tražila bilo kako je poklonio nje, niti mi je išta trebalo. Ali ovo je njeno ponašanje nekako što bi se reklo šablonski, jel? Tako je radila i prošle godine, verovatno će tako i neke sljedeće sezone. Dok joj ne upali. Nekoga i tako u krug, da. Dok joj ne upali, dok ne uđe u elitu, verovatno. Dobro, dobro. Aleks, moramo se sad osvrnuti na Maju. Maja si nas bila gost kod Darka i jako emotivno podnela pitanje o Filipu Caru. Čak su se u jednom momentu vidjela suze u očima. Da li si ispratila to? Pogotovo kada se uključila jedna gledateljka koja je razgovarala sa Majom i koja je rekla da će se Filip brže bolje javiti zato što Filip ne voli tebe.